moj životni put nije bio lak. I čudi me da sam još živa. E, šta da vam kažem? Moj životni put, ja sam Istranka. I napustila sam Istru mladu, jer je sve bilo pod Italijom. Tako da sam došla da se školujem u Zagrebu, ali nisam uspjela ono što sam željela. Završila sam srednju školu u Zagrebu, ali ja sam htjela da se bavim muzikom.